U Vojvodini svake godine zvanje doktora nauka stekne oko 200 visokoškolaca, a većina njih nakon toga pronađe i stalan posao. Ipak, deo ovih visokoobrazovanih ljudi nikada ne dođe u priliku da svoje znanje primeni u praksi. Biće potrebno da pripreme odgovarajući predlog projekta, vezan sa svoju užu stručnu oblast, da obezbede preporuku istaknutog eksperta iz te oblasti, i nakon toga će ići na verifikaciju naše stručne komisije. Preko fakulteta, naučnih instituta i naučnih jedinica mi ćemo im obezbediti zaposlenje tokom naredne godine. Za sve one čiji projekti prođu na konkursu biće obezbeđena bruto zarada od 85.000 dinara, a bit će im i plaćeni svi ostali troškovi projekta. Posle godinu dana rezultati projekta biće prezentovani stručnim komisijama naučnih institucija.